Danas je 13. oktobar 2018. godine. Evo kako se zlostavlja ubijanje životinje u Makišu, odnosno odmah iza Ade Ciganlije. Vidimo hemikalije uzduž cele ove ivice. Sad ćete vidjeti, a naročito ovde gde su životinje. Evo gde je sve bačena. Bačena u mikrotragovima, sve ovo što je srebrnasto. Sad ćete da vidite, evo ovde. To je ovde. A vidite gde se nalazi kuja sa štencima. Tu su štenci. Čujete već po pištanju. Gde si mi? Evo su mali. Gde si ti, zeti? Evo vidite male kujiće. I nju. Štencima je treći dan, ali se oni već nemilosrdno ubijaju time što se majka truje. Bacaju se hemikalije u vodu. Otkad su ove četiri firme ovde, pet štenadi je ubijeno. Jedno je zgaženo kolima. Jedno je nestalo. Jedno je otrovano fosfatima i mutant virusom paraviroze. I dvoje su takođe otrovani. E sada, evo vidite, baš ovde preko puta, znači evo pokazat ću gde je kuja sa štencima, rupa, tu su bacili ovu hemikaliju, ali ima još, nije to sve. Uzduž cele ove ivice su uspeli da zagade vodu. Sad ćete vidjeti, svuda gde ima neko stablo, deblo, oni tu bace hemikaliju da se ne bi videla. Evo, pogledajte kolika je to površina i dužina je kao moje stopalo. Ali ima još, znači ovde vidite gde je ovo kao pruženo stablo, tu se baca hemikalija. Ova srebrnasta hemikalija u dodiru sa vodom, kada počnu da udaraju talas i obalu, ona se pretvara u penu. Zato mi juče smo snimili penu na ovom jezeru. Znači ona se javi kasnije, ali se u ranim jutarnjim satima ovde svakodnevno na ovo jezero bacaju hemikalije. Da li je ona žuta i zajedno sa žutom ova srebrnasta. U poslednjih mesec dana ovde je intenzivno zagađena voda. Evo pogledajte sada koliko je ovde bačeno, opet iza ovog panja, naravno da se ne vidi. Evo ću da prikažem moju nogu, vidite kolicina je moja noga u odnosu na ovu oblast koja je ovde zagađena. To je naravno i flaša rakije, to su lokalni alkoholičari i lokalno stanovništvo koje se najmi da ovde svaki dan baca ove hemikalije, to jest ovu ovde srebrnastu, a ova žuta hemikalija koja prekriva celo jezero, nju već distribuiraju neki drugi faktori. Ima još, sad ćete da vidite, zato što celom dužinom ove uvale bude pena. To znači da celom dužinom mora biti bačena ova srebrnasta hemikalija i ona je bačena, što ćemo vidjeti sada na filmu. Evo, i to baš ovde gde borave životinje i gde se one, gde dolaze da piju vodu. Znači, trovanje svakodnevno, svaki dan pomalo i eto smrt, kuca na vrata. Za mesec, dva, šest, godinu dana, nije bitno. Evo. Znači, tu je sve pobacana hemikalija. Pogledajte, ovo je već 607. mesto gde je bačena. Evo ovde. Mi ćemo naravno sada tu hemikaliju da sklonimo, ali šta vredi, to se svaki dan radi, baca. Ovde sada dalje je nemoguće i prići zato što je velika močvara, tako da tu niko nije mogao ni da baci, jedino iz daljine šakom. Mi ćemo naknadno, kad budemo ušli, bosi, pokušati da snimimo još hemikalije na ovom jezeru. Evo kako se zlostavljaju i ubijaju životinje u zemlji Srbiji i u gradu Beogradu. Danas je, ponavljam, 13. oktobar 2018. godine.